Frontmen grupe Riblja čorba Borislav Bora Đorđević je neutešen i posle 9 meseci od smrti Miša Aleksića. Miša Aleksić preminuje 29. novembra prošle godine u 68. godini nakon teške bitke sa koronavirusom. Bora je na pitanje Beograda ili Ljubljana ovako odgovorio: i jedno i drugo ima svoje prednosti i mane, sad ću da govorim kao političar. Bilo je strašno, strašno, navikao sam da 43 godine Miš uvek bude sa leve strane da vidim njegovu nasmenu facu. Bez njega je sasvim drugačije. Imali smo sreću da čovjek koji je radio sa nama kao svetski tehničar Ivan Stanković uzme bas gitaru u ruke. Imali smo 10 koncerata, na svakom koncertu bio je minut aplauza za Mišu Aleksića. Stalno mi nedostaje, navikao sam da sa njim stalno pričam. Uhvatim telefon da ga pozovem i shvatim da ga nema. Bio mi je prijatelj, kao brat. Strašno mi nedostaje, rekao je Bora.